Upravo tako, Filipe. Gospodin Aleksandar Stanović sa nama. Gospodin Stanović, na samom početku prvenstva izuzetno ubedljivo i velika pobeda Partizana. Pa jeste, jeste. Prezadovoljni smo, igrali smo dobro. Žao mi je što je ovakva kiša bila da imamo celu utakmicu onako kako smo počeli. Zahvalio bi se navijačima. Stvarno su bili u izuzetno velikom broju i eto, idemo korak po korak. Još jednom smo dokazali koliko publika zapravo nedostaje i koliko znači, je li tako? Tako je danas mnogo, znači odavno nismo ovo doživjeli, tako da baš smo srećni stvarno svi. Hvala vam na ovom razgovoru i puno uspeha u daljem takmičenju. Hvala.